Na početku 38. zasedanja Skupštine opštine Stara Pazova, koje je sazvano u kraćem vremenu, Radoje Blagojević, predsednik Skupštine, saopštio je da sednici prisustvuje 26 odbornika i obrazložio proceduru predviđenu poslovnikom o radu. Skupština je zakazana u kraćem roku sa obrazloženjem iz poslovnika člana 57 stav 1, člana 59 stav 3. A kao opravdani razlog je da ako ne usvojimo program poslovanja vodovoda i kanalizacije javnog preduzeća Stara Pazova za 2016. godinu, mogu nastati određeni problemi u funkcionisanju i radu ovog javnog preduzeća, tako da smatram da smo što danas trebali da odradimo. Odbornici su obavešteni da zapisnik sa prethodnog zasedanja nije dostavljen zbog kratkog roka između dve sednice, a zatim su prihvatili program poslovanja vodovoda i kanalizacije za 2016. godinu, koji je na prošlom zasedanju skinut sa dnevnog reda zbog grešaka u materijalu. Program poslovanja prihvaćen je bez rasprave, a današnje zasedanje trajalo je manje od 10 minuta.